Op, op, ko će odavdje? Živ preć. Aj, gdje se sve neću verati. Evo, vraćali se iz Biljine i naiđemo na Očare nomade. Pristali su na priču, ja sam naravno mnogo radosna zbog toga mašala koliko ima ovaca i jagnjadi. Nadam se da ću jedno uloviti. Kolega mi pokazuje neke znakove, daj, vjerovatno onako sam bučna na mikrofonu, šta ćeš, tako je. Mašala. O, kako je? Dobro je, kako ste vi? Evo, mašala. O, Boga mi neće ostati dobro zadugo. Ali je... Ti si inače ovim bavi, onaj, ti trebaš uvijek imat rudarke. Trebam jedne rudare do koljena, do iznad koljena. E, kako bi ime? Husein, zvani Čena. E, drago mi je mnogo, Husein, i čula sam da gledate televiziju. Gledamo. Gledate? Gledamo. Odakle ste nam došli? Iz Begovhana. Iz Begovhana, taman ovdje. Taman. Koliko ste ovdje već dugo? Pa, ja ti imam urljeno 2 mjeseca. O, pa ima li ispašu ovako? Pa nađe se. Nađe se. Ma jaba. Joj, ali Husein je danas hladno, braće pa, mili. Joj, pa evo, vidi. Vi imate čizu. Malo pošumi, malo ponjivi. I tako, zagrije se. Ma ja. O, dobar dan, dobar kako dan, se? Dobar dan, selam aleik, kako god već. Aleik, selam, Dijana, drago mi je, Eldin, jeli bi? Eldine, vi ste malo se nečkali, bi pred kameru, ne bi pred kameru. Pa svejedno bi, ali ovo iznenada da sam bar se obrio. bilo mu hladnije da se obrio. Jes, hladnije bi bilo, nemoj, teno kolega se obrijao pa se žali čitav dan. Pa boga mi, kolega mora drža higijenu koji mi je. A teško je to, boga mi, u ovakvim uslovima. Pa boga mi nije, eno, 30 maraka soba blizu. Odjeli se, prenoći se. Pa što ono, prenoći se, šta fali? A ja. Ko, 30 moraka nije ništa. Pa nije ništa kad imate ovoliko stado. Pitaj nekog ovako ovamo ko radi za plaću malu i koliko mu je 30 maraka. Pa dobro, jeste. Džabo je. Da, ali evo, to je dobar pokazatelj. To se mora, nije ni teško. Tako je. Evo, to je onaj dobar pokazatelj, znači, kad kažu, ja ne bih ja čuvao, ne bih, čovjek se može komodno da priušti sobu. Pa ja evo 20 godina ovdje hužem. Ima, kod nas ljudi, znam da nema ništa, da traži Marku po Marku, a zovneš ga, hajde ovdje, ja mjesec dana, izvlači se. Neće. Pa neće, neko te ne godi džaba da traži. Neće, pa znači, neće ni za platu. A kad dođeš, daj mi Marku, daj mi ovu. Ne da. Tako je. Pošteno. Kratko, jasno, ne dam. Ja ne dam. Ne dam za radnje. Ja, normalno. Mrzi koji ja. Pa normalno. Mrzi se i koji ja. Neki dan snijeg, pa ne mreš je prolaši kroz šumu. To je se nadvislo. Jesi, grane se oborile dole. Pa se moraš čapom. A u Evropskoj Uniji nema snijeg. A tako što Save nema. E, pa vidite, oni su napredovali. Mi smo cijeli neki dan kada je snijeg bio. Zapita toga da nam svađu prebaci tamo u Evropsku Uniju. Ja, ali da vas, a gdje bi sa ovcama, bo? Pa i njihovo. Slađu. Pa ja. Da i one malo odu preko pa grane. Pa ja preko grane. Pa da ja da malo bolje uslove, onako. Pa ja. Koliko je sad ovdje ovaca? Mašala, eno, puna šuma, ovaj brije. 580. Koliko? 580. A mašala. Bez mali jagnjadi. Bez jagnjadi, a njih ima isto možda 100. Koliko, 300 ima. 300? O, super, najbrojniji. Pa mi smo što najviše vodine. Najviše vodine. Jeste li samo vas dvojica ovdje? Samo vas dvojica. Pa jesu li one pametne? Kako? Ko vraćanje? Pa, pametnije biti. Pametnije? Pa boga me, ne mogu pametnije. Sve zavisi kako se nahrani na večer. Ako su gladne... Odoše. Traže dalje. Pa normalno, isto kao i čovjek. Ako stanko večeraš, unekad ova noći tražiš, ima šta? Dostali ovčara, svi piju rakiju, ja pijem sok od jabuke. Vi, pa dobro. Svako svoje, ali normalno. Tako je. Evo vidim gore imate ovaj magara, a gdje su psi? Evo je. Gdje su psi, bolan? Ovo je prvi put da oni ovako ne trčkaraju. Evo. I to mirni su, boga mi. Jesu li posluši, vraćaju li? Jesu. Čiji su? Vaši? Moji. Baš vaši? Baš, jedno i drugo. Evo, vi ste rekli da ste 20 godina bavite ovčarstvom, a koliko vi se dugo bavite ovim? Ne znam, nija tačno. Ma možda ima 7-8 godina. A, pa
pa vi niste toliko dugo, znači? Pa nisam, ovo ja, eto, onaj, a većinom sam tam bio kod jednog čovjeka u gradašću, tam sam kod njega, i let izim čuvu, tam sam kod njega morao čuvano 5 godina. I našao sa njim poradku i... I krenete sa, vi. Samo da je malo ovdje vamo. Evo, i onda sa njim sam uvijek druga godina. Jesu li ovdje i vaše ovce? Ma ima i nešto i moji, ima i njegov, ima malo i tuđi i tako. I tuđe plaćete, jel čuvate za plaću? Pa ja, kako? Ma ja. Vi se dogovorite kako to ide i to? Pa ja, na čobaniju i... Da. To je tako i lakše kada je veća na bolja para? Pa normalno. Normalno. Moraš i svoje troškove pokriti i ovo ono... Pošto vas je samo dvojica, kako stižete da idete li kući, da ili... Pa on ne ide nikako kući. Ja ne idem nikako. Da. Boga. Požali li vas neko? Pa idem ja ovdje u grad u Brčko. A da, ali onako kod kuće li imate neko pa, da... Pa ima, roditelji je tako. Da, nije, a znači slobodni ste? Pa mislim imam ženu ovdje i tako da... A pa dobro, Brčko, tako ne, nam kažite. To je to, znači u Brčko tu Brčko. Idete, to je blizu. Kad mogne sam ostati, odem na konak na večer. Dođe žena po njega s autom, dovuče ga i ostarim ja sam kada vasa na večer, šta? Može se pretrpiti jedno večer? Ma može, ma može, to neće moći. Je li ima onako razapne se šator, je li tako, negdje gdje se ukaže fina livada? Ma većinom sad ovako kad je zima, ušom, toplije. Jeste sad. Toplije radi janjaca, radi ovog, radi onog, toplije. Da. A evo, sada njima onako poprilično teško doći do trave. Da li ih imate potrebu prehraniti s nečim ili... Pa imali smo do jučera, evo danas ovaj nećemo, nema potrebe danas im uzmati tako da. Malo. Da, ovo smo žito i sjeno, dok je bio onaj snijeg, nisu mogli ništa. Evo, već je danas malo drugačije, već je ošlo i mogu malo naći tako. Dobro, e sad kad bi ja vas pitala, koja vam je najbolja oca ili Jovan? A? Bi li mi mogli izdvojiti neki ili bi rekli deba, sve su mi dobre, vidiš pa dobro, što se tiče, one su sve dobre. Ali sad, da mi to tražimo, da ih vadimo, to ne možeš doći bližnje, Boga. Ali imate vi, ili tako ima, znate ima, koje ima. Su pa, oni najbolji, pa, nekoliko ima, ima. Njih? Pa dobro, znači u svakog mora biti malo lošije, malo bolje, šta, ne mogu sve biti isti. Tako je. A što se tiče ovnova, ili imate onako neke koji baš ne bi dali, ne bi prodali, nema šanse? Pa ima. Ima? Ima. Nema para kad neko... Ma nema marke za njih. A para koliko nema. Su plaćeni ili su kod vas odhranjeni? Kod nas odhranjeni. I zato je nema cijene? Ma nema znači. Cijene. To znači dobri, je li to dobri, ne, da baš tako dobro ovdje odmah. Ima li koji, da nam uprete prstom? Ne imam. Žao mi vas da gazite. Nije me, ništa vi mene ne žalite, samo mi hajmo, ja sam se već isprljala halali. Igu dještav. Sve za dobru priču. Vidim onu gore, jednu s jednim rogom. Oštetila ga, ili? Ne. Eno ima lušumi gore. Ušumi? Eno gore. Oni se, da vidim, ona ima velike rogove. Eno gore. Da. Kolega, halali mi što sam te navjela odavde. Nema veze, evo zadržat ćemo se ovdje, sad ćemo se okrenuti ovdje, nam je onako ljepši kadar kad su pozadinu ove ovce. Uznemirili smo ih malo, sad ore ne mogu na miru da pasu, jeli? Pa dosta njima one skupa, tako malo odmore. Evo da vas pitam, možete ovamo malo, što se tiče jagnjadi, najviše prodaje ide za 1. maj ili za Kurban Bajram? Za Kurban, ne prodajemo mi za maj. Ne prodajete? Ništa, mi idemo skroz do Mostara budemo. I pješke idemo iz Mostara do ovdje. Pješke? Koliko to dugo traje? Pa mjesec dana. Pa mjesec dana, treba nam sve. Koliko se zadržite? Ovdje. Tamo, kad odete tu? 5 mjeseci. 5 mjeseci. Tamo budemo preko ljeta, a ovdje budemo preko zime. Gore Ramsko jezero, gornji vaso, Pruskop je gore Rama. Jao, tamo vama bude lijepo. Ja bih došla kada vi budete tamo na Ramskom jezeru. Evo mi prilike. Meni je tamo, gore, znači, idilično. Ja, gore kad se pogledaš, vidiš, komplet vidiš, gornji vaso, vrlo Ramsko jezero, sve. Da, znači. Gore moraš, u pol ljeta ovako moraš obući, mreš drugčije. To hladno. Evo, ne sumnjam onako da vam se desi razni zguda i nezguda prilikom tih vaših putovanja, nomadinja. Čega se onako prisjetite rado? Ima li neke situacije koje su vam onako i lijepe možda? A ne bih sad možda da pitam ovi malo lošije tu. Pa, Boga mi ima i lijepi dana, Boga mi ima i da nije ni za šta. Ima, jel pa, li ima, toga? Ima da bi sam sebi napustio ošu kuću. Znači, Boga, dođe tu, preko glave kude svega. Što neće, dođe neko, ne da istjerate, pa moraš ići, ne znaš kućeš.
ako ovo sve ideš na pamet. Da, na pamet. Baš na pamet. Pa ako se potrefi, potrefi. Sreća da ostaviš na livadi. Znači, budi onako dođu, namrgođu, ajde izaća, napusti njivu, ne možete. Ma, budi, budi. Situacija dođeš, hoćeš napraviti šator, u sami mrak dođe, istirate kupo mraku. A, niti znači novo... Ni znaš sad gdje sad se smjestit, ni ovo ono, traži, hodaj po noći. I nekako se opet predemjeri. A na što se požale kada vas tjeraju? Šta, kao gazite njivu ili šta? Maj. Ovo je već državno, ovo neće niko, ali ne daju ovako kad je mokro. Da, da, da. Da. Kaže, utapaju ovce, ovo ono. Da. Da, uvijek radi neki razlog. Da te samo istjera. A ništa to što im tore, to im ništa, ništa ne znači. Znači. Pa dobro, imaju ovčara bez obraze, nisu oni svi jedni te isti. A, baba, Boga me. Napravi, je li nešto? Pa pravi, štiti zi, one pravi. Može živicu da obori ili nešto. Pa svašta ne ima i u proljeće se šenice puštaju, svašta nešto. Da, da, da. I onda kare, i ako ti nećeš, kare, svi ste vi kare, čobani kare za mene isti, svi. U proljeće se sad takmiče, ko će bolje napast na hrane, čije će biti najbolje. Da, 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 tačno. I zbog toga se na kraj stavljaju u isti koši, rej, eto. Pa jedini smo mi što prvi dođemo, zadnji odlazimo. Eto, mi krenemo odavde 20. aprila kuće. Od, znači zadnji, baš zadnji. Zadnji, baš. A prvi dođemo ovdje. Kad ste došli sad? Rekao ste dva mjeseca. Dva mjeseca. Je, dva mjeseca, da, jeste. 29. krenuo od kuće. Pa mi to uvijek čuvali, a u nas dozgo naše komšije još nisu krenuli sa svojih planina. U Vražićima 1.10. Znači, sad će skoro 3 mjeseca. Bome, daleko od kuće. Gore visoko, dole tvrdo. Ma, to se mora, nije ni teško. Bitno je zdravlje. A kako zdravlje onda služi? O, Boga mi nije loše, dobro. Ne znam ni šta me boli, ni kad me šta boli. Jel ono, ne mogu da se odlučim šta bi rekao, šta me prvo boli. Ili možda i dobro zdravlje, pa ono malo... O, dobro, nisam tablete, nisam popio, ne znam, u svom životu sam popio 3 tablete. O, pa mašala, pa sviđa. Kaže, glava me boli, kaže, ovdje, ovdje. On njega drži rakija kuma. Jel, zboga ti, baš od njega rakija. Ne moraš biti normalna kod njih. Samo moraš biti lud i pijan kod njih. Evo, čovjek uspijeva. Pa dobro, uspijeva. Ali čovjek ju pije bome sok, a? Pa ovo ja pijem se sa mahmora noći noć. A jel, pa izla se sad, da ja kontam, evo ga prvi koji ne pije, do duše nije pijem. Pa dobro, ne, pa malo ja to, sam malo. Pa mi to može u mjeseci, da baka neko nam dođe, lako neki jarani tamo, popije se malo i tako. A nađu vas jarani ovdje? Ma nađu, imamo mi jarani. Nima ne smita što je kod vas hladno, oni kod vas dođu. Ma ništa, što će. Jel se naloži logorska, ako nije se okupi, bože moj, nije toliko ni hladno. Pogotovo ako se malo crci, jel da? Jo. Onda nije ništa. Sve je veselo, sve je ravno do mora. Šta će, ne može, mora bi veselo. Gdje vi meni kažete, znam ste vi tako crcnete, a kreni ovaj, da se možda neka janji ovce ili nešto. Kako će da reagovati? Pa ništa, mi evo, otkad se janje nismo nikad ne imaju ovi sadovi što janje, oni će dežurati. A mi to ništa. Znači, samo se ojanji, sve se vam. Sami se. Vi vaše ovce tako naučili. Po toku noću. Pa ja. Jer sad nema u ova doba ni u kog janja, samo u nas. Pa vidim kod vas je stvarno najveći. Pa nema, one su se vidjela, da, pojanjile nekde. Pre kraju, gotovo. To je to. Ma još jedna stotina dok će, eto, to je to. Još stotina dok će, reće to, tako lako kao da je ostalo i 5-6-10. Pa nema to, koliko se naviklo. Jeste, jeste. Pa mi ja sve volim što više ima. A evo sad, rekli ste do sad 300 jagnjadi, koliko očekujete da ćete prodati za kurbane? To koliko prodate inače? Pa proda se, domaju, na koljevo nešto iz restorana, po eno 200-250. Ali opet će broj biti mnogo veći nego što je sada. Ma sabiramo još pre koljeta, imamo, budemo po 2000 bude ukrnuti. Sabiramo još gore, imamo gore. Bolja zarada računica. Jel da? Pa jer mi ne idemo na platu ko ostalo. Kod vas, znači, dobra para se ovdje vrti, ha? Pa, mi idemo na čobaniju puta po komadu 50 maraka. Daj, vas pitam, rekao se, već 2 godine ste sa vašim drugom, jeste. A 7 godina otprilike bavite sa ovim. Čime ste se ranije bavili? Pa, radio sam na jednoj dole pilani, dole kod nas u Begohanu. Uh-huh. I napustio, kada ne, makar je viška radnika i tak to, i tako, ono se otpredio uvijek. Imam ženu i 5 djece. Može se sada fino od ovoga zaraditi? Ma može. Dobra jedna plaća. Može.
Može. A kad, kako, otkud sad baš da budete ovčar, da ne budete nešto drugo kad ste dobili otkaz? Ili je to prilika, eto, došlo? Ma prilika, taka, došla, eto. Ima ljudi, sad imam ja 8 razreda, ima ljudi fakultete, pa nema na birovu, ono. Tako je, ima. I sad, kad ja dođem, kaže, šta ti, kaže, 8 razreda imaš, a ima, kaže, ljudi, kaže, koji imaju srednju, ovu, ono, i nezaposlen. Onda ste vi morali... I, morao sam, šta ću, morao sam ovo nešto. Pa kako se... je to krenulo sad baš oce i to? Pa krenuo, eto, prije možda 2 godine sam se sa ovim upoznao, mm-hmm. I onda sam gore bio na Raduš, gore, na planini. Kažu ti, možeš ti sa mnom dolazi zimu u dolog u ovcama. Ma hoću, što neću, šta ću? Moraš nešto raditi. Naravno, naravno. Ne mreš sjediti kod kuće i gledati lako se vedi. Tako je, tako je. A kako, supruga i djeca, rekao ste, jesu li već svi odrasli? Ja sam, imam sin, mi je tamo u Sloveniji, imam 2 čerke udate. Jedna ide, ona je gore u Sarajevo na fakultet, pravni fakultet i tako. Pa mašala, Boga. Ma mašala. Pa mašala, vamo se uspjeva i financirati, čuje li tako? Sve. Svaka čast. I omrzne se i sve, ali Bože moj. Ma, omrzne, omrzne, med liza, pa... Tako, a kamo li ovo, pa... Tako je. A u tim trenucima, bitno, onako dan, kad, što bi se rekao, jel da s novim jutrom, ovaj, nekako se ulije nova nada, ma, da je to sve tako. Drugačije i lakše. Pa, yes. I Bože moj, dobiješ snagu i kreneš ma, dalje. Ma, kraj. To je to, znači. Pa, normalno. A evo, primijetila sam da ovaj vaš prijatelj malo, malo više vraća to. On vas kao malo ono štedi, možda i zbog godina. Ma nije, već, nije, mi ne gledamo ko će šta vrat, ko će šta vrat. Mm-hmm. Ajmo, ćemo vrat ovo, ćemo vrat zajedno, ćemo ovo, sve zajedno, sve za dogovor. Nema, znači, tu gdje ti ja sam nema malo prije, to. Ti, nema. Ja ću, ništa tu. Ništa. Ko vraća ti poslove? Isto vraća, pa normalno. Pa svaka čast. Pa, preći mi od vrata sad. Da. Nema, samo smo na dvojica. Tako i u dobru i u zlu. Tako je. Trećeg nema, se nema. Jedan na drugog uvijek moći osloniti. Osloniti. Jer ste nekada i udaljeni, jel tako, i od civilizacije. Ma od ja, svega. Sami. Sami. Kako služe magarad? Dobro, dobro, imamo 4 magaradi. Služe. Sve su stvari tu, mogu da pod... Pomogu. Može sve tu. Može. A, evo, što, on sad kaže, malo prije, janje se same, već se tako navikli. Ma ja, janje same, samo eto, ako koje treba ujutru, sad dojit ga, ta vama, eto. A što će ovako samo sa janjim? Pa desi se da ne prihvati majke, jel se dešava tu pa, ovdje? Dešava je se. Da. Pa moram malo vjezat, malo ovo, malo ono i tako da... da ga... Tu ste vi malo sad pa, natuženi, jel ja, tako, jes. Da ona to malo pa, jes. Srce omekša, ma, pa... Ja. Ali omekša majka ko majka. Evo, ne znam, još samo da mi prepričate možda neku situaciju, neku zgodu i nezgodu, pa da idem svojim putem, Bože, mili, smrzoše mi se ruke. Samo da... Šta me briga, što si se uvraćala? Ma kako, zima, nije zima. Nije zima ma, kako zna da bude, jel' tako? Ma ovo je toplo. Toplo kako je znalo biti. Da. Sve ispod minus 10, ovo je ništa. A, vi ste već, što bi se rekao, odrvenili na ovo. Pa jo, kalice. Pa ne, mi bi sad kod kuće se sam razbolili, ništa drugo. Je li tako? Pa tako. Da. A je li bilo nekada, ne do Bog, nekih gubitaka ovaca, da se desi, da li da napadne čopor pasa ili da, pa, ne znam. Pa nema toga ovdje. Nije ništa toga bilo. Znam, neki su vaše kolege govorili da su im se ovce uspjele podaviti kako naduđe rijeka, je li oni ne nisu dobro... Pa sigurno, sigurno im gazde pjane bile, pa nisu dobro našli porođaje. Znači, kod vas nema ti tako nesreća? Pa nema, jedino ne. Ova koja su sama neki ide u Savu dole. Ma dobro, neće pofanj daleko, a imate vremena da ih vratite. Ma ima. Ništa znači, to dobro. Nije kod nas nikakvi da je bilo neki gubitak kada je ovako nešto da je... Kerovi napadali, nisu to. I ne izgubi se. Ništa. Ništa, pa ništa one, nema, da. One su ko insan. Razboli se, fali i koji sam što umre, eto, znaš? Da, to ako toga se ne... mora biti, ima mala, ima izjana. E, ima i do duše. A vi, je li tako, znate onako što bi se rekao za prvu pomoć, pomoć ako nešto treba, jer koja bi dočekao veterinara? Ma kakav ovdje? Veterinar, ja sam veterinar za njim. E, imate sve potrebno. Ma sve. Ma imamo lijeko, imamo tablete, imamo injekcije, imamo sve. Sve što je... Odemo u poljoprivrednu, uzmemo. Da, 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 kad odete u grad, jel tako ja. da neke ja. Namirnice uzmete i tu da se obezbijete? Ma ima uvijek neko od Irana, a ima i svoje vozile, tako da nije sporo ništa. Aha, hoće i dovući, uskočiti ovi hoćeš, znači, koji vas znaju. Ništa, momci, ne znam šta bi vam još rekao, osim da, možda, da li bi mijenjali ovaj posao? Boga mi ne bi. Bolje ni nema.
Nema? Pa nema. Što se tiče Bosne, fina je Bosna, ali bogam firmi nema. Da idem negdje rad za 500 maraka neće. Eto, u mene otac radi u narodniku, pa nije bilo staž uplatilo, tako bi mene dočekalo isto. Da. Sve je loša, loša situacija. Po sve gore ne može biti. I bolje se držati ono što ima. Sigurica. Pa sigurica. Ne može nikad nemat. Uvijek mora biti para. Tako. Pa naći se ko će i potrošiti. Ko najviše potroši? Pa žena, zna se ko. Pa dobro, žena dođe po vas, žena potroši. Pa jeste, žena se kuštira, ja hodam ovdje. Šta je? Šta je kuštira? Pa, daj, gotivi, jeli? Pa gotivi je, daj sve. Ali dobro, to je zbog toga što joj nedostajete. Pa mora žena ovako ovamo malo nešto pa, da ja ona... ode u šoping da zaboravi koliko pa, joj jeste, falite. Pa najbolje u šoping, ona 1000 troši, ja 200. Je li ovako i vaša? Pa isto. Isto. Ja sam sad uzao u sendviču da reći jok, jok. Ma kakvi, sve je to isto, ma šta? Sve je to ma, isto. Ma sve je to isto. Eto, koliko god ja pokušavala da nas izvučem, žene moje ne uspije. Žaba, trojica ovdje... Sam dođeš kući, dadneš joj pare, kaže, kad se vraćaš nazad? Nisam imao kad, ni zagrija stolcu, kad je kad ćeš nazad. Ako nisi donio pare, haj odmah na poslu nazad. Odmah. Ne znam šta bih rekla. To ne da mogu sebi rasporediti obaveze, balan da vas ne remete. Zbog toga sigurno, nije to zato što ste vi njima teret. Kakvi to? Ma kakav teret, ma neka njiha bez njega se ne može. Tako, eto. Bez žena se ne može. To smo trebali da čujem, sad mogu da odjavim emisiju. Mamci, hvala vam puno. Hvala i tebi. Zadovoljstvo je moje. Svaka čast, hvala vam puno i hvala što ste pristali s obzirom da smo vas ovako zatekli onako. Ma šta ima vi? Neka, jel tako? Ma ne. Ništa, vi uživajte i mi ćemo da uživamo u toplom autu, ljudi, smrzla sam se, ali ne žalim se, ja ne bih imala obraza da se žalim, nego se nadam da ste mi uživali u ovoj pričici. Evo, jesmo li dalje u Bijeljini? Gdje smo, ljudi? Bijeljina. Jeste i dalje. Evo da pošaljem velike pozdrave iz Biljine i eto, i gdje nas još put odvede, Bog sami znam. Ostanite uz program televizije Tata Brada, ja trčim do ovo.